bilo, ja da ti se sviđa, da ti sviđa Bleja, da bi bio s njom, da nisam tu. Znači, ne bi bio ni sa Andrijanom, ni sa onim, baš s njom, oko koje se vrti priča. Samo što sam ja razumio, napravio sam mi se zakao da je ne bijem. Alo, Marija, ti, brate, vidiš ti šta ti pričaš? Da, nije mi jasno kako mogu ja i on, kako možemo s njom da ti se sviđa. To mi nije jasno. Ja ti kažem, kad si ti tu, ja nema potrebe da... Znam, ali opet gledaš na taj način. Još te gledaš na taj način nego što te gledaš kao drugaricu koju ne bi tako. Eto. Znaš šta znači drugarica? Brate, kad si... Eto ti. Alo, kad si ti tu, nemam, ne razmišljam o tome, brate. Razmiš normalno kad priđe, brate, im pomoći što... A tu ti... Alo, to... Sad pokušavaš, brate? Zato što ti meni pričaš šta ja razmišljam tad, brate, si ti normalno? Pa normalno ako ti se sviđa, brate, da razmišljam. Meni to nije normalno. Prija ti njeno prisustvo, meni je to kraj, znači, meni ne prija ovde ničem. Brate, prija mi i Zoranino prisustvo, prija mi, brate, i od Kruničke prisustvo, si ti normalno, brate?